Dobar dan. Dobar dan. Šta na radnom mestu telefone okrećete, molim vas? Pratim vesti. Ja sam došao... A, bravo, šta pišu vestima za cene na pijacu? Dođi, dođi, dođi vam. Dođi da te pitam ja... Nemoj ja. Od prošle subote do sad šta si povećala od cena? Šta sam povećala? Ništa nisam povećala. Sve su cene iste. Iste. Ništa nije poskupelo. Izvinite, pošto vam je patnića. Samo, samo roze paradajz ima cenu 300 dinara kilo. Opa, ostalo koji je sve to? Otišlo. To je taj roze paradajz. Taj, on ima zlato ovde, a? Da. Je zlatan malo? Pa malo je bolji. A? Malo je kvalitetniji. 300, a koliko ovaj što nema zlato od ozgo? Od 200 do 250 dinara je klasičan crveni. Kupus je 70 dinara kilo. Možete mi manju glavicu. Može. Gospođe, jel mogu da vas pitam? Oni kažu muče se cenama, a mi kupci kažemo skupo. Jeste. Je skupo? Jeste. Ova gospođa kao kaže ništa nije pomerala cene. Ne, ništa. Sve su cene ostale evo, iste, vidite. Apsolutno iste. Ne, ne, može... Cena krastavice je pala, samo se drži roze paradajz 70. Eto, krastavice pala cena. Pa toliko, ja sam pre dve, tri nedelje uzela po 100. 120, 100. Ne, prvo sam našla po 100, pa posle po 120. Nisam kod tebe. 150, pa 120, pa 100. Dobro, to šta ne znam. Šta je ovde drastično skupo? Pa da vam kažem, sve. Za naš džep je sve skupo, penzionere, a za njih jeftino. Jeste, ne, najiskren, jer je sve, ne kažem ja sad vaši proizvod. Ja razumem i vas, nego uopšte. Evo, ja sam bio u Marmil sad. Nisam išla skoro. Pa, ja sam bio. Šta? 70. Trešnje su bile kao da su pozlaćene. E, ja ne znam za trešnje, pošto su... Pošto su bile trešnje nekada? 400. 400. Da. A jagode? Jagode su bile 400, pa 350, pa sad su 250 kilo. A trešnje? Trešnje su ostale na istu. E, vidite, ona ima... 350 kilo. Ona ima onaj paradajz koji je pozlaćen od oska. Roze paradajz. Pa on još uvek ima cenu. Još i drži cenu. Drži i ima ko kupuje. Ima. Kako se ono kaže, svaka roba ima svog kupca. Ima. Šta vam najviše smeta kad kupujete da je skupo, a teli bi da kupite? Pa šta mi smeta? S nama sve smeta i ništa nam ne smeta. Šta ne možemo, menjamo ništa. Penzija? Pa penzija kao penzija. Na koliko je razločite? Na 15 dana? Dok platite struju, vodu, Pa moram od sve mora. Početka do kraja, ne? Tako je. 15 dana, kako? Ima li da ostane nešto za unuke da pomognete? Pa... Teško. Teško. Piroćanka? Ne, nisam. Niste? Nisam malo tu dugo živim. A šta za koga vi snimate? Ja sam neki novinar, ona kaže poznati novinar. Pirotski M portal. Aha. Ja sam Meša Pavunović. A, čuli ste? Da, nego ne mogu da prepoznam. To stario se. Malo se popravio i ostario. Skinite te naočare da vas vidim. Neću. Super ste, kako se zovete? Branka. A odakle ste poreklo? A, rođena sam u Valjevu. U Valjevu? Da, ali sam došla iz Zaječara ovde. Ja imam kolegu divnog u Valjevu. Tamo sam rođena. Otac mi Dragan Nikona Ilić. Pa smo se seljakali. Hvala. Hvala i vam. Hvala lepo. Ja najlepše se osjećam kad dođem na pijacu. Pa jeste, jeste. Da. To su dobri ljudi. Dobri su oni. Samo... Zamislite nju ceo dan ovako. Jeste. A i sad ja toplo vreme. Ali, pa i na 40 i na minus 10. Pa kad kapne kiša od ozgo. Ma znam ja. Ja kažem nije ni njima lako, ali nije ni nam. Nije ni nam. Ali kažu da može bude i gore. Pa Boga mi ne znam kako se priča, moguće sve. Šta kažu? Vučić dokle će da nas odvede, ne znam. A, nemojte politiku. Pa moram. Ne. Politika je za sve. To politika i pravi. Šta? Evo, jutro baš slušam da cena drva uopšte ne treba tolika da bude. Znači, ovi... A Zorana kaže 30% struje. Pa dobro, nije još. Još se drži, možda će. Možda će. A drva koliko su stigli? Pa u selu su, ja dolazim iz velikog sela, tamo Aha. sam trenutno, ne trenutno, nego da. Tamo sam već 6.000 prodao. Ima? Da. Ubiće me žena, još nisam obezbedio drvo. 6.000. Ajde, mi obezbedite, dolazim. Ćao. Dobre, smo završili krastavac. Dosta je, 100 dinara. Pala cena. 100 dinara.
Čekaj da vidim, ova tetkica hoće li da vrati? Neće da priča. A kamo? I ona neće da priča. A gde je ova? Neće da priča. Idem kod prijatelja. Idi kod prijatelja. Prijatelju? Samo se roze paradajz drži na cenu. Čekaj, kod njega sve je skupo. Zdravo, prijatelju. Zdravo, zdravo. U, kakve trešnje, dobro. Ti znaš da ja volim trešnje mnogo. Slobodno probaj. A, poštaš? Za beži. A? 250 i 300. A kaže mi, koliko su bile prve? Prve? Ove pozlaćene. Pozlaćene su bile 400. 400? Da se kupovalo? Jeste. A? Jeste. Čekaj, a ove zlatne jagode? Te su 250. A koliko su bile? Bile su 400 i padaju, izlaze malo više količinski. A ovo li je iz Belu Palanku? Nije još. Od našeg ovog Piroćanca? To je Šmederevska, a Piroćanac treba za koji dan da krene. Koliko je najavio? Cenu? Cenu? Ne znam, vidjet ćemo. Dobro, limu, neću, pitam, to nije. Paradajz? 280. A ovaj pozlačeni taj? 280. A što komšika tamo kaže skuplje kod njega? Pa dobro, ona ima pok kvalitetan. Ha? Njen je pok kvalitetan. E sad. Pa da. A paprike? Ljut. 30 dinara, 25 dinara. Usjetnio si mnogo sa ovi krastavci. Krastavci pa trenutno vode te žene što vole posita. Pogledaj ovde paradajz, koliko ima to? 300 dinara. Čekaj, uvati mu je sad. Evo mi je školska. Evo mi je školska, čoveče Bože. Jel prodavačice ti tako grliš? Ma ja sam trgovac ovamo. Školska skupo li je? Pa za koga, kako? Dobro, ti si doktorka, ti možda kupiš. Da, ja imam. Pa ti imaš penziju, dobro. A ne, ne, neću ja. Šta kupuješ? Limun. Dragi sin, mi se malo uzbalava. Limun. Šefe, pošto limun? 150 dinara. Mora nađeš. A za doktorke koliko? 150. A za doktori? Ma za doktori. Daj za doktori, mora udaruje 200 dinara. Oni imaju penzije. Bilo nekad džabe. Rado, baš mi je drago što sam te vidio. E, vidimo se u subotu. U subotu, ako dođem, došao sam. Ma nemoj ti ako dođem, došao. Kaži mu koliko godina slavimo. Kad matura. Šta misliš? 55. Mislio sam 50. 55 godina. Pa on pustio... Vas su stavio 55 godina matura. Pustio bradu. Ne znaš ti. Pa nas postavio. Gledao na kao devojča, ja matora krusina. Kao, kao, ali kao devojci. Šta će ti kažu to kao? Živjeli? Ajde, slimaš. Komši je da obori senu trešnje i dolazim. Nemoj da... da me... Komši! Da oboriš senu trešnje i dolazim. Nemoj me pušćaš. Da ti oborimo za čas. Ajde, čao, če oborimo. Ćao. Lele, e. Alo, paradajz ti je fenomenal. Majke mi, kao jabuka. Ja kažem kao jabuka. Znaš šta večeram sad uveč? Paradajz i sir. U, dola, čih pošaljem da kupe, a ovaj koji je? Isti, taj. Ej, ja za Luka te ne pita. 30 dinara vezica ovaj, crni 40 beli. On je isti. Krompir? Krompir, mat, 130 dinara kilo. Daj malo paradajz sad. Gledajući. Uskršljo. Kažite. Kupu 70 dinara kilo. Ama mi možda mezimo ovde ceo dan. E, to li si ti, bude iskrna. Ili kupuješ. Daj mi ja se obrišem. Novo me snimaš, ne mogu ti se kažem. Dobro, evo ga ovaj pozlačeni. To je pozlačeni paradajz. Jeste. Jovanka, pa tebe sam i ruči, zamisli. A ti samo na RTS znaš. Prvo majka, dobar dan. Evo je prvo majka. Slatka trešnja. To li su pirotske ili nisu još pirotske? A, trešnja iz Matevac. Hmm? Kod Niša Matevačka trešnja, jagoda je pirotska. A, iz jagoda pirotska već? Da, iz Veliki Jovanovac Bošković. Opa. I uče je prvi dan počeo zengu, crna zenga. A odakle lubenica? Grčka. Mogu li negde da bacimo? Grčka je lubenica. I, A sad li se kupuje na po četvrtina? Da mora, ko da prema.
Naredno četvrtinu da ide. Jagoda Pirotska. Jagoda Pirotska, znači iz Velikog Jovanovca. Mogu da probam trešnju? Kako da ne. A kao će... Vlada Bošković, poznat. Bravo, ajde reklama. Poznat za jagodu. Ima ekstra Piroćanac. Piroćanac. Tu Milana... Gospodje, izvolite. Izvolite. Pošto je jagoda? Jagoda 250 zenga. Čista piroćka. Domaća. Dobro. Isto domaća. A kad će piroćka trešnja? Piroćka trešnja, pa ne znam da li je uopšte rodila. Imala, da, nije slana. To ovaj naš. Ostavila je malo, nije. Da? Ostavila je malo. Koliko ti treba? Padaju se? Pola kilo. E, uzmi slobodno. Da se pojedem još jedno. Posle kada gaćeš to, će ti ja nešto tebe kažem posebno. Trešnje mogu kilo da pojedem i suga. Če ti... Kad gledam... Ne, doći ću još malo. Kad gledam utakmice kao semenke. Laži, pozdrav. Ćao.